I pozdrav smo ljudi, Anes ovdje danas, igramo u Roblox, ali ne znam da li će mi štekat, pošto svi igrice mi štekaju kad snimam, osim Liškar 2. Jer ona nije toliko posebna, tako da ne zauzima ništa puno. Ovo samo da odaberemo server koji želimo ovdje na roblox.com. Pa vidjet ćemo da li će nam štekati. Inače, ne znam kome je subscribe-ovo, ali hvala mu. Imaš like od mene. Tako da, evo ga, Games on Roblox. Tako da ćemo igrati Roblox i snimati ga, ako mognemo, bez štekanja. Ovo će biti prva epizoda. Imam jedan dobar server na kojem možemo da ovako kao da napravimo, budemo policajci ili lopovi. A što mislite što ću ja odabrati? Anes će odabrati Murijake. Nemojte se tako zajebavati sam. Ćete biti zavezani za lisite. Onda sam čitao slike, pošto ne znam kako to. Da, evo ga. Znao sam ime, ali nisam znao kako se... Ne znam stvari. Ne znam šta da vam kažem. Ne ti, alo briši ba. Tako da, možda kad prebacimo ovaj video, ići ćemo na Riška 2, 3. epizodu, tako da, please, popular, Anes je popularan, ima jedan subscribe. Molim vas, subscribe-ujte me. Kogod me gleda sad. Subscribe-ujte me. Evo vidite, mi ćemo biti Murijaci. Ako mognemo. Ako ne mognemo. Samo zašutite. Jeste me skontali. Ajde, play. Pokreni aplikaciju. Imam Roblox. Imam, brale. Sad mi ti nemoj zezat. Evo ga Roblox. Zašto da se zajebavate? Imam ja Roblox. Ali evo, neka ovo bude tutorial. Kako skinuti Roblox. Prvo, okrećili se da neće biti tutorial. Jer se nešto počelo učitavat. Pa moramo malo sačekat. Ok, ukucajte stranicu www.roblox.com i ako želite igrati neku stazu, presnete play i ovo će vam se ovako pojaviti, pritisnete to
Sad meni je dugo trebalo da se to skine, ali ne znam da li će vama, pošto ja snimam preko Bandicama, ovdje mi je ovdje mi je laptop. A čekaj, šta je ovo Roblox? Ok. Znači, možemo igrati i Roblox. Pa šta ste me zezali? Roblox, tako to, znači, samo pritisnete sve što vam pokazuje i... joinovat ćemo se, Ajdemo. Pa di ćeš? Ne znam da li će to moći. Da, moći će. Ali ne znam da li će se učitati. Ok. Ne znam da li će mi se lik učitati. Ok, pa nećemo ovo snimati jer meni je već... sada ljudi, kao što sam i govorio, ako želite igrati Roblox, pišemo rad, ste radi, to tako dalje, imate ove servere, tako da ja najčešće ulazim u... Ajde, vrati se u ovaj server, tako da ko me subscribe-uje, neka skine Roblox i uđe u ovaj ovdje server. Ako me nađe, moj nick Sarajci. Tako da, ako možete da me subujete. Sad kad izbacim ovaj video idemo na Riška.